mlad čovek, želim da živim u društvu u kojem je normalno živeti od poštenog rada, a ne od članske karte. U društvu u kojem se vrednuju trud i vrline, a ne poslušnost i poltronstvo. Želim da živim u društvu u kojem se vrednuju trud i vrline, a ne poslušnost i poltronstvo. Želim da živim u društvu i u najboljem redu. I garantujem vam, bit će ih još. Uveravam vas da se nećemo zaustaviti sve dok se ne ispune zahtjevi. A šta je problem sa tim transparentom? Nebitno, njihov protest kad naprave, onda da ćemo da... Pa znam, ali je ovde dozvoljeno se vređa Vučić ili ne? Šta me pitaš, ne? Da li je dozvoljeno da se uvredi ovde Vučić transparentom ili ne? Jer mi hoćemo odgovore! Nemoj da me dodiruješ! Nemoj da me dodiruješ! Nećemo odustati! Pitam narodnog poslanika za... Pa šta me briga šta ti hoćeš, bre? Vidao sam narodnog poslanika da sklanja transparent protiv Vučića, to mi smeta. Smeta mi, razumeš? Šta? Društvo bez nasilja, u kojem se ne ubija mladost i ne promovišu mafijaši, zato što imam pravo na to! U utorak imali ste priliku da vidite prvu akciju koju su organizovali studenti. Prošla je bez incidenata i u najboljem redu. I garantujem vam, bit će ih još. Uveravam vas da se nećemo zaustaviti sve dok se ne ispune zahtjevi. Te iste zahtjeve mi ne tražimo od njega. Zahtjevi su upućeni na prave adrese, na institucije koje su nadležne, jer njih hoćemo odgovore. Nećemo odustati, ne želimo da odemo odavde i ovo neće sati, zato što nas ima dovoljno. Hvala najlepše. Ne, pitam narodnog poslanika zašto zvanjate transparent. Ne znam zašto vi prilazite i po kom osnovu vi prilazite. Šta ti izgubilo? Pa pitam pitanje narodnog poslanika, šta je sporno? Je sporno? Ne, pa čovjek dodiruje me, pita. Vuk je pomenuo zahteva ili pre zahteva. Ja želim da vam pročitam. Ja vas sve razumem, došao je čovjek sa transparentom protiv Vučića, Miketić skače na njega. Moje drage kolege. Pa je to normalno, ovamo je opozicioni poslanik, je to normalno? Na društvenim mrežama, rano jutros pojavio se još jedan spot protiv novinara N1, Nova S, ali i drugih medija. U kome se evo samo da vidite kaže, ovaj da gospodin Miketić da satru srpsku kulturu Šiptaru, i pravoslavlje skočio je na ljude da skloni transparent, bukvalno da ga pocepa, razumete? Prikazujući fotografije sad...